U osnovnoj školi Sveti Sava iz Batočine održano školsko takmičenje Pažljivkova smotra. Predsednik Vučić održao sastanak sa predstavnicima svih zdravstvenih i drugih institucija koje učestvuju u borbi protiv koronavirusa. Prošao je još jedan pječni dan u Batočini. Vreme sutra slično današnjim. Stalno i kvalitetno obrazovanje od najranijeg životnog doba preduslov je za kasnije učešće u saobraćaju. Realizacija takmičenja i smotri pokazali su se kao modeli koji omogućavaju savladavanje različitih tema na efikasan način, gde deca kroz druženje i igru lakše i brže usvoje nova znanja iz raznih oblasti. Imajući navedeno u vidu, Agencija za bezbednost saobraćaja izradila je metodologiju sprovođenja smotri preškolske i dece nižih razreda osnovnih škola na temu bezbednosti saobraćaja, a ceo projekat je dobio naziv Pažljivkova smotra. Na taj način, Agencija za bezbednost saobraćaja započela je sistemski da utiče na unapređenje saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja dece kroz održive mere. Školsko takmičenje Pažljivkova smotra održano je u sredu 26. februara u osnovnoj školi Sveti Sava iz Batočine. Na takmičenju su učestvovali učenici prvog i drugog razreda ove školske ustanove i pripremne preškolske grupe preškolske ustanove Poletarac iz Batočine. Pored učenika koji nastavu pohađaju u matičnoj školi Sveti Sava u Batočini, na takmičenju su učestvovali učenici prvog i drugog razreda svih izdvojenih odeljenja ove školske ustanove. Izdvojeno odeljenje u Dobrovodici, Crnom Kalu, Brzanu, Solilu, Badnjevcu, Žirovnici, Prnjavoru i Milatovcu. Takođe, pored dece koja pripremni preškolski program pohađaju u preškolskoj ustanovi Poletarac u Batočini, na takmičenju su učestvovali i pripremne preškolske grupe u Badnjevcu, Žirovnici i Brzanu. Na ovom takmičenju ukupno je učestvovalo po 11 odeljenja prvog i drugog razreda i 5 pripremno preškolskih grupa, 93 učenika prvog razreda, 88 učenika drugog razreda i 67 deteta preškolskog uzrasta, što ukupno čini 248 učesnika. Dečice, dobar dan! Dobar dan! Kako se zovete? Janko. Vuk. Marta. Nađa. Recite mi, vi ste danas polagali testove Pažljivkova smotra. Da. Šta ste naučili s tih testova? Ja sam naučio kako da sediš mirno u autobusu i kako da prelaziš ulicu. Ti? Pa ja sam šta sad isto, ali skoro pa sam sve znao, mislim. Ali sam isto i ko je sve znao, mogo je i to i da obnovi i da vidi šta je napisao, šta je znao, a da nije tačno, pa da ispravi. Šta ste vi naučili s testova? Pa ja sam naučila kako pravilno treba da se ponašam u automobilima, kako se pravilno prelazi pješački prelaz, kako se pravilno ponašam u saobraćaju i šta da radimo kad se nađemo u nekim situacijama. A kažete mi, su testovi bili teški za vas? Ne. Ne. Znali da odgovarate na sva pitanja? Da. Može neko da mi kaže kako se pravilno prelazi ulica? Ja sam naučio kad voziš biciklu i kad moraš da pređeš ulicu, uvek moraš da siđeš sa bicikla i da je vučeš, da bi prešao ulicu. Dobro, a pešaka? A pešaci moraju prvo da pogledaju levo pa desno, pa da oslušnu, pa da pređu i kad stignu do polovine zebre, onda opet pogledaju levo i desno, pa pređu. Super. Ali očekujete da prođete dalje na opštinsko takmičenje? Da. Svi ovdje su radili testove, sigurno? Pa, da. Mi do. Ako recite mi samo, ali vi primenjujete to što ste naučili i ovo što su bila pitanja o testovima? Da. Primenjujete to na ulici? Da. Sigurno? Da. Treba da brinu za vas? Ne. Pažljivkova smotra se organizuje u skladu sa stručnim uputstvom o organizovanju takmičenja i smotri osnovne i srednje škole. Metodologija realizacije smotri za decu vrši se po jedinstvenom modelu za učenike prvog i drugog razreda osnovne škole, kao i za decu preškolskog uzrasta. Smotra treba da omogući odabir najboljih osnovnih škola i preškolskih ustanova, kao i najboljih timova u tri starosne grupe u Republici Srbiji. Opštinsko takmičenje biće održano od 25. marta do 7. aprila. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se juče sa predstavnicima svih zdravstvenih i drugih institucija koje učestvuju u borbi protiv koronavirusa i istakao da u Srbiji nema zaraženih koronavirusom, kao i da je zdravstveni sistem Srbije potpuno spreman za slučaj eventualne pojave virusa. Predsednik Vučić je ukazao na pojavu navoda na društvenim mrežama da je u Srbiji već preminulo nekoliko ljudi od koronavirusa, navodeći da je to apsolutna neistina i nepotrebno izazivanje panike.
Informacija broj 1. U Republici Srbiji nema zaraženih koronavirusom. Ovo govorim zato što smo izloženi neverovatnoj kampanji na društvenim mrežama laži i neistina, od toga kako u infektivnoj klinici, a tu je i direktor infektivne klinike, gospodin Stevanović, je umrlo dvoje ljudi, kako je dvoje na kliničko-bolničkom centru Bežanijska kosa umrlo, kako ljudi idu u skafanderima, pa objasnit ću i zašto idu, dakle, niko nije preminuo i nemamo, ne samo da nema smrtnih slučajeva, već nemamo ni one koji su pozitivni na koronavirus, ako ja nisam pogrešio u svom izražavanju. Dakle, koronavirus u Srbiji u ovom trenutku ne postoji. Potpuna otvorenost, apsolutna istina pred građane i informisanje u svakom trenutku. Od sutra Ministarstvo zdravlja će dva puta dnevno, jedan put u 8 ujutru, jedan put u 18 uveče, obaveštavati o svim promenama, o svim važnim informacijama na svom sajtu svakog građanina naše zemlje, što svi drugi mediji mogu da preuzimaju vezanim za koronavirus. Ima razloga za oprez, ima razloga za ozbiljan i odgovoran pristup, nema razloga za veliku brigu, država će da radi svoj posao, ljudi, vi radite svoj posao, brinite za svoje porodice i da peremo ruke što češće. Predsednik Vučić je istakao da su danas dogovorene konkretne mere prevencije i hitne reakcije svih nadležnih organa u zemlji u slučaju pojave koronavirusa, pa će biti povećan broj sanitetskog osoblja na graničnim prelazima. Govorili smo o tome kako i na koji način da se ponašamo, šta je to što se zbiva u svetu, koliko zemalja postoje zaraženi, šta to sve od dodatnih mera još možemo da preduzmemo. Mi smo napravili i danas u potpunosti dogovorili kompletne mere prevencije, kompletne mere hitne reakcije svih nadležnih organa u Republici Srbiji u slučaju pojave koronavirusa. Dakle, predvideli smo sve do najsitnijih detalja. Od toga da ćemo povećati broj sanitetskog osoblja na graničnim prelazima koja nisu obuhvaćene sanitetskim timovima. Dakle, mi na svim glavnim prelazima, posebno prema Hrvatskoj, Mađarskoj, na sva tri aerodroma, dakle Beograd, Niš, Čačak, svuda imamo sanitetske timove, pojačat ćemo to i sa svojim timovima na predlog gospodina Tiodorovića i prema Bugarskoj i prema Severnoj Makedoniji. Dakle, pripremili smo sve naše ustanove, objekte, sobe, dakle, uredili, uređujemo za potencijalne bolesnike, napravili sve što je potrebno da možemo da ih izlečimo, zamolili, dve kompanije u Srbiji koje proizvode zaštitnu opremu, posebno zaštitne maske, da ubrzaju svoje proizvodnju. Te vrste robe nikakvih problema nećemo imati, sem problema koji imamo sa namernim ili slučajnim izazivanjem panike, koja zaista je apsolutno nepotrebna. Predsednik Vučić je ukazao da se posebna pažnja mora obratiti na ekonomiju, jer se mora sačuvati ekonomska snaga zemlje. Ono što se dešava i na što moramo da obratimo posebnu pažnju, to je taj ekonomski deo. Moramo da sačuvamo svoju ekonomsku snagu. Velike su posledice na one zemlje koje nisu pripremile svoje stanovništvo i koje nisu objavile šta je to što se tačno zbiva, šta je to što se tačno dešava. Velike posledice i na Italiju i na Hrvatsku, vidite po njihovim berzama i po evropskim berzama. Zato smo se mi danas pripremili. U toku sutrašnjeg dana ministar Ljajić i Marko Čadež održat će razgovore sa svim snabdevačima za teritoriju Republike Srbije, sa svim firmama, sa svim kompanijama u narednih nekoliko dana, da nikakve panike na tržištu ne sme da bude. Molim ljude da ne kupuju brašno, pošto će im propasti, bespotrebno je, da ne kupuju konzerve, bespotrebno je, imamo koliko god hoćete, koliko god poželite, nema potrebe da trošite novac nepotrebno, dakle, da se samo ponašamo racionalno i da čuvamo svoju zemlju upravo
od izliva lažne ljubavi koja je u stvari usmerena na to da se naša zemlja sruši. Predsednik Vučić je ponovio da se situacijom bave najstručniji ljudi u zemlji i da niko ne želi da kaže da nema opasnosti, ali da istovremeno niko ne želi da preuveličava tu opasnost. Nema razloga, stvarno nema razloga za paniku, baš nikakvog razloga. Ovaj put nema razloga ni za kakvu paniku. Više ljudi umire danas od mnogih, mnogih drugih bolesti u Srbiji. Kad biste svaku bolest ovu koja je sad bila prebrojavali tako svaki dan po jednog, dva nekoga ovoga, videli biste koliko tih pacijenata ima i koliko ima ljudi koji umiru. Prema tome, ja stvarno apelujem na ljude da prestanu da gledaju televiziju, Face, sad kad to pošaljem televizijima i medijima da se ne gledaju, ali stvarno nemojte da verujete neproverenim informacijama. Znači, apsolutno, epidemija u Kini je pri kraju, ljudi. Ona je počela 7. decembra, prvi slučaj prijavljen. Već se zna da pada virulencija virusa, znači virus je sve slabiji i slabiji. Inače je slab. Evo žene, da kažem za žene, znači definitivno estrogeni štite žene, žene imaju jako blage oblike, praktično ne umiru od virusa, tako, ovoga novoga. Prema tome što se žena tiče, vi slobodno u šoping. Ko Boga smolim, živite svoj život, pustite koronavirus da živi svoj život, mislim i on živi na zemaljskoj kugli, svi će da dočekamo april mesec, u aprilu će sunčevi zraci da izađu, ali tako ultravioletni, vi ćete imati puno vitamina D u organizmu koji se stvara u koži pod uticajem ultravioletnih zrakova, to će vam pomoći imunitetu, virus će da ugine, na tome da vi lepo živite, a mi ćemo se truditi da i dalje širimo optimizam, ne zato što je to, ja malo pre smo se šalili, ja kažem, mnogo volim kad ne mora da lažem, kad stvarno pričaš istinu neprekidno, mislim, ne mora da lažeš, stvarno je tako. Znači, stvarno nema apsolutno nikakvog razloga za zabrinutost. Pa jasno je već prema onome što su Kinezi i njihove zdravstvene službe objavile, što su naučni časopisi već potvrdili, da preko 80% ljudi prolazi sa oboljenjem blagih karakteristika, gde komplikacije su izuzetno retke. To može biti dobar podatak, ali moramo razmišljati o tome da takva osoba se onda kreće slobodno i možda širi. I, nažalost, najviše pogađa one sa hroničnim oboljenjima. Znači, hronične kardiovaskularne, plućne, endokrine, znači, dijabetičare. Pa zašto da ne kažem otvoreno, trudnice i porodilje se moraju čuvati. Njima je prirodno imunitet u padu. I takođe, deca. Bez obzira što po svim ovim podacima nemamo dokaze da su deca baš na udaru. Iz kojih razloga ima mnogo objašnjenja. Neću vas zamarati ni time imunološkim objašnjenjima, a neću vas zamarati ni time da li su deca bila na raspustu. Dakle, mislim, a iskusio sam mnoge epidemije, mnoge pandemije i u našoj zemlji i van naše zemlje, da smo spremni da se suočimo sa problemom. Percepcija onoga što se dešava je zavisna vrlo mnogo od toga kako se informacija prenosi. Prema tome, sada je činjenica da imamo oko 78.000 zaraženih u Kini i 2.700 umrlih, što je gotovo 10 puta manje u odnosu na onu projektovanu situaciju koju smo imali 2009. Pored toga, ono što se jasno vidi iz nedelje u nedelju se sada može pratiti, ta epidemija u Kini se postupno gasi. U isto vreme imamo svega 2.500 obolih izvan Kine i sad se pojavljuju novi klasteri, znači nove grupe slučajeva gde se pojavljuju nove epidemije koje su isključivo lokalne i nama je najbliža Italija, pa je upravo zbog toga i taj nagli porast interesovanja. Mi to registrujemo i kroz pozive građana, svi mi koji radimo u tim mobilnim ekipama. Vidimo veliku zabrinutost, vidimo povećanja javljanja na osnovu upozorenja, a upozorenja su data samo za one koji dobiju neku povišenu temperaturu i respiratorne tegobe, da se tada javljaju. Normalno da ćemo svakom građaninu koji se bude javio u ovom periodu odgovarati, iako je jako puno poziva koji jednostavno nisu ni neophodni. Ali povećanje tog nekontrolisanog straha izaziva i iracionalno ponašanje. Nema ni govora o tome da
sistem koji eventualno mogu da kažem da eventualno dobro poznajem, jer sam vodio posebnu radnu grupu u toku pandemije 2009-10. Sistem zdravstveni u Srbiji je potpuno spreman da primi obolele prve u ovoj zemlji. To ne znači da nećemo imati možda i neku manju epidemiju, to ne znači da nećemo možda imati neki smrtni slučaj, ali daleko, daleko od toga da to može da utiče na ukupni život u našoj Srbiji. Hladno i kišovito jutro četvrtog dana u nedelji uticalo je na to da gradska pijaca u Batočini bude slabije posećena, a ponuda, tražnja i cene nisu se značajnije menjale u odnosu na prošli četvrtak. Osmi februarski dan u Batočini i okolini doneće oblačno i kišovito jutro. Postepeno razvedravanje očekuje se u popodnevnim časovima. Vetar će biti slab i umeren brzine 27 km na čas. Minimalna prognozirana temperatura biće nula, dok će maksimalna dnevna dostići 8. podeljak. U osnovnoj školi Sveti Sava iz Batočine održano školsko takmičenje Pažljivkova smotra. Predsednik Vučić održao sastanak sa predstavnicima svih zdravstvenih i drugih institucija koje učestvuju u borbi protiv koronavirusa. Prošao je još jedan pijačni dan u Batočini. Vreme sutra, slično današnjem.